طعم مشترك. Još? Je vegetativan čeko. Ne treba je takav, ti rekao. Ne treba se ovo, samo površi. Ma, ok. Ma, ima je zvuka. Što je zvit, ja se naprosim. I sad kitke treba se stavati. Ne treba. Što prešek zvit, dave ne treba, gledaj. Ti je vam kopati, što prešek zvit. Čekla na lana, to tako se potpišete.